Gospodo novinari, dobar dan i dobrodošli u Medija centar fudbalskog kluba Vojvodina. Pred nama je najvažnija utakmica u dosadašnjem delu sezone, u kojoj se fudbaleri Vojvodine bore za ulazak u svoje šesto finale Kupa Srbije. Protivnik će biti dobro poznati sportski rival i prijatelj ekipa OFK Beograd. Početak utakmice je od 18 časova. Ako što znate, ulaz na stadion Karađorđe je besplatan. Ovim putem apelujemo naše navijače da na stadion dođu najmanje 45 minuta pre početka utakmice, kako se ne bi stvarale nepotrebne gužve. Ulaznica za zapadnu tribinu više nema, a za istok je podeljeno već preko 1500 ulaznica. Nakon neočekivanog remija prošle subote u Borči, pitamo za početak šefa stručnog štaba gospodina Nebojšu Vignjevića kako je rezultat u Borči uticao na njegovu ekipu i šta očekuje od utakmice protiv OFK Beograd. Gospodine, hvala. Ovo pitanje sam očekivao od novinara, sam očekivao ovo pitanje, ali dobro, šta da se radi. Još jednom da vas pozdravim sve. Pa dobro, ono što je bilo iza nas, sigurno da nemamo vremena, niti smo imali puno vremena da o tome razgovaramo, jer ovo što nas čeka sutra, to je nešto što se čeka već odavno, već 2-3 meseca za to se radilo i sigurno postoji velika želja i motiv ne samo kod igrača i ljudi u klubu, nego kod svih navijača. Što se tiče igrača i našeg stručnog štaba, taj želja i motiv sigurno da ne može da utiče da u glavi zaboravimo na neke obaveze i zato apelujem da nam je za ovu utakmicu potrebna hladna glava da bi mogli da dođemo do nekih ciljeva koje želimo. A po tim ciljevima ne podrazumevam ono što svi priželjkuju, to je neki rezultat koji će nam omogućiti miran revanš. Ta kalkulacija koliko i šta bi nam golova odgovaralo za revanš bi nas opet odvukla od onoga što nam je prioritet, a to je igra i sve ono što mi treba da napravimo da bi došli do nekog rezultata. Upravo iz razloga jer ovo nije jedna jedina utakmica, imamo i revanš, znači ovo je praktično prvo poluvreme u kome mi treba da steknemo neku prednost, ali isto tako moramo da vodimo računa i o tome da ne napravimo neke greške koje bi nam otežale situaciju za drugu utakmicu. Što ne znači da ćemo mi ući kalkulantski ili čekati nešto, kažem, igramo pred svojim navijačima, da očekujem veliki broj navijača u takvoj atmosferi. Ta želja i motiv koji će sigurno postati kod igrača da se na pravi način usmeri i uz one dobre stvari koje smo imali, pogotovo u prva dva kola, da, znači, kroz to dođemo do nekog rezultatskog, da kažem, maksimuma koji bi nam u svakom slučaju olakšao revanš. Ono što očekujemo i što znamo za ovo Beograd, pogotovo što kolega Milinković to fenomenalno radi, to je upravo ta neka srednja zona sa brzim napadačima gde je posle gubljenja lopte, odnosno oduzetih lopti, Veseljko Trivunović, pogotovo i Nikolić znaju i mogu da uposle vrlo brze napadače Grbića i Jovanovića i na to moramo biti koncentrisani i voditi računa o tome 90 minuta, kažem 90, jer oni imaju kvalitet, njihovi rezultati u poslednje vreme nikako ne mogu da budu odraz kvaliteta koji su oni pokazali u prethodnom delu sezone i u prethodnim sezonama. Znamo, znači, šta mogu ti igrači, to je ono što tera na oprez, ali nikako, kažem, ne smije da nas zavaraju njihovi poslednji rezultati, jer to nije prava slika i odraz kvaliteta igrača u Beogradu. Što se nas tiče, mi nekih kadrovskih problema nemamo. Utakmica u Borči nije ostavila nikakvog traga, to sam siguran, jer ne može jedan, da kažem, detalj da pokvari nešto što je u proteklom periodu bilo dobro u kontinuitetu, jedan slab dan, sigurno da ja sam i pre toga tvrdio da smo prava ekipa i sad ako dozvolimo da to, a ne može da se desi, da je taj jedan loš dan pokvari neki utisak po nama, pokazat ćemo već sutra da to je bio samo jedna prolazna slabost i da ćemo sutra zajedno s navijačima da proslavimo jednu pobedu koja će nam omogućiti mirni revanš. Hvala. Prvotinca gospodina
Branislava Trajkovića zamolit ćemo da nam podeli svoje viđenje polufinalnog susreta sa OFK Beograd. Pre svega, dobar dan svima. Mi smo svesni da su utakmične utakmice i revanš u Beogradu, da su nam to utakmice sezone. Ako dolazimo sa puno motiva i snage u tim utakmicama, normalno, ni slučajno ne podcenjujemo ekipu OFK-e, imaju dobar tim, imaju dobrog trenera, ali mislim i smatram da je generacija šampionska, što ćemo i pokazati sutra. Ovom prilikom bih želeo samo da pozovem navijače u što većem broju sutra da dođu i da probamo zajedno da napravimo što bolji rezultat. Hvala. Drag gospodo, izvolite, samo možete početi sa pitanjima. Izvolite. Branislav Trajković. Ja možete biti toliko ljubazni i samo da se ne predstavite. Tako da ne, ali sam pak izradio televizija ovaj video. Hvala, izvolite. Branislav Trajković, koliko sećanja na prošlogodišnje polufinale gde utakmice sa Gorcem? Može da bude opterećenje za ovu generaciju Vojvodine, a koliko zapravo može da predstavlja motiv za dva susreta sa OFK Beograd? Pa mislim da smatram da smo mi zreli momci, pametni momci, da smo profesionalci, da smo to već zaboravili i da mislim da ćemo pokazati da se ne vraćamo na te stare greške i da ne smemo da više to ponovimo. Tako da mislim da smo svi svesni toga da sutrašnja utakmica da nam mnogo znači, da možemo puno da dobijemo, a mnogo da izgubimo opet. I tvrdim da smo zreli momci i pametni, tako da ćemo to i sutra pokazati. Gospodo, izvolite, dalje sa pitanjima. Ima li još neko? Ima li ja, Saša Predović, za trenera. Pričali smo neki dan i rekao si imaš još dva dana da razmisliš o tom nekim eventualnim promenama. Da li je prisutno Trajković sugeriš da će biti promena u sastavu ekipe za sutrašnju utakmicu? Nisam ni znao da će Trajković biti ovdje. Pa dobro, sigurno da ako analiziramo prva tri kola i proteklu polusezonu, da je broj primljenih golova neadekvatan, znači ne samo za Vojvodinu, nego i za slabije klubove, 5 golova u 3 kola je mnogo. Tako da, eto, toga smo pošli. Pre 2 dana nisam htio da pričam jer nisam video golove koje smo primili na utakmici sa Borčom, tek posle analize, pošto je bilo nekih pogrešnih razmišljenja. I pogrešnih u smislu ko je sve pogrešio i šta je pogrešio, onda tek posle te analize mi je malo jasnija slika, tako da bit će promjena, znači ta činjenica koji ima previše golova tera na to razmišljanje i na neke promjene. Hvala. Gospodo, izvolite dalje sa pitanjima. Izvolite. Slobodan Bajić, Večernovski sport. Može malo konkretnije o tim promjenama? Sa imenima, recimo. Sa imenima? Pa dobro, sigurno je da se vraća Trajković. Hvala. S tim što kad sam analizirao, kažem, te golove, tu je potencirano jedno ime, a ima ih mnogo više. Znači, jednostavno, tu je bila neka dosta grešaka, uvezanih grešaka, na kraju se pominje jedno ili dva imena, što nije tako. I tako uopšte ne treba da bude u ovoj ekipi. Ne može pojedinac da bude kriv za poraz ili dva imena. A kad se napravi analiza kako treba, onda kad bi je pravili zajedno, da bi vidjeli da tu ima mnogo, mnogo više kriveca, da je jednostavno kompletno zakazala ne defanziva, nego defanzivna taktika u određenim situacijama. I ne mislim da je promjenom bilo kog imena kojeg tražite da ćete rešiti bilo kakav problem u ekipi ukoliko nemate neki sistem koji funkcioniše, pa onda na osnovu kvaliteta nekog igrača, taj igrač može da podigne taj sistem. A nadovezat ću se na pitanje gospodina Bakmaza koji je pitao za prošlogodišnje neuspehe, ja sam te. Isto sam ja to vidio, ja ne volim te stvari od ranije. Naprimjer, 9 igrača iz te ekipe igralo je
kako sam pročitao, igralo je tu utakmicu sa borcem iz Čačka. Ja mislim da je mnogo veća razlika u kvalitetu bila u odnosu na Čačak nego sada na ovog Beograd. Opet se vraćam to, znači imena kao imena, individualni kvalitet, individualni, a vi sećate kad sam došao da sam stalno potencirao da ne možemo da igramo na individualni kvalitet. I to je pokazala utakmica u Borči. Tako da, te promene ja ne doživljavam kao nešto što će samim imenom ili samim individualnim kvalitetom doneti, i to ono što ja igračima stalno objašnjavam, i to su i sad videli u Borči gde je razlika dve klase, to su videli protiv borca iz Čačka, to je nešto što sam ja rekao i protiv Smedereva, da je morala se vidjeti veća razlika, gde mi moramo da počnemo da učimo da da pobeđujemo takve utakmice, pogotovo ako želimo da prodajemo igrače od 1.700.000 kao što je Stevanović i 2 i 2.5, ja mislim da nemamo potencijal za to. A za to je potrebno i kvalitet. Znači, potencijal je jedno, kvalitet je drugo. To je ono što mene zanima. Tako da, kažem, bilo kakve promene, sve ukoliko mi nemamo sistem, a to je ono što mene raduje pred ovu utakmicu. No, imamo jedan sistem koji protiv Boča nije funkcionisao. Ne pojedinac, nego sistem koji je pao, ali koji smo imali pre toga, tako da je vrlo lako. Zato sam i optimista pred ovu utakmicu, jer da se oslanjamo samo na individualni kvalitet, onda smo u problemu. Tako da i te promene koje će biti, očekujem samo da podignu taj sistem i da ponovo počnemo da funkcionišemo, ali kažem, sa lošim pristupom kao što je bio u Borči, sa oslanjanjem na individualni kvalitet, mi smo sami najveći sebi protivnici. Hvala. Bio sam malo opširan, ali morao sam zbog toga što, eto, stalno mislimo da ćemo, ja ne verujem u te, ja verujem u grupu, verujem, pogotovo u kolektivnim sportovima, ne samo za fudbal. Hvala. Gospodo, izvolite dalje sa pitanjima. Ja ću još nešto pitanje gospodine Milinovića. Trener Milinković je, ako se ja dobro sam, prvi trener koji je u 21. veku izdržao celu sezonu. To sam je godinu dana. Ostao je neki trag ovde, jer zaista mislim da je, ovo je moje lično mišljenje, da je Vojvodina od tog trenutka krenula neko uzrastu u ligu. Da li mislite da faktor Milinković, on naravno uvažavajući sve trenerske kvalitete i vas i gospodina Milinkovića, da li mislite da faktor Milinković može da bude presudan u ovom dvomeču, u smislu da on jako dobro poznaje i stanje u Vojvodini i igru Vojvodine, i on je taj koji ostavlja neki pozitivan trag. Ja mislim da... Pa ne može da vas iznenadi, neko ostavlja. Pa mislim da ne može da nas iznenadi. Mislim, on će... Ja kolegu Milinkovića izuzetno cenim, jer on gde god je bio, on je ostavljao neki trag i na isti, odnosno sličan način radi. Ali mislim da postoji jedna razlika između te ekipe u to vreme, jer ima dosta igrača koji sad igraju, i ove sadašnje. Mislim da mi igramo na drugačiji način sada, u odnosu na ono što je njegovo opredeljenje bilo onda. I tako da, mislim da i neki igrači drugačije igraju, da ne kažem, da li igraju bolje ili lošije, tu ne ulazim u to, nego jednostavno da je drugačije i mislim da je faktor, jedini bi problem bio koliko Kiza dođe na prekid, pa nam da go, ali mislim da, kažem, njega izuzetno cenim jer znam i iako njegova, da kažem, ta je dosta onako prepoznatljiva i da kažem čitljiva, nije lako odbraniti, znači, jer on to toliko disciplinuje i toliko zategne da vrlo ga je teško narušiti, igrači veruju to i sprovode to do nekih krajnjih granica i to je ono što ja očekujem od mojih igrača, da isto tako budu strpljivi u onome što mi radimo i kažem, mi ne igramo sada više kao što smo igrali ranije. Ja mislim da Vojvodina treba da dominira i bez obzira da li je protivnik ovog Beograda i bez obzira što u Beogradu će možda u jednom ruku ići na ruku naša igra, ali niti ja kao trener, niti ova ekipa želi da se prilagođava nekom protivniku, jer ako za sebe stalno govorimo, ja stvarno to i mislim da je Vojvodina veliki klub, onda drugi treba da se prilagođavaju nama, a nažalost, mislim nažalost, opasna situacija je to što Milinković upravo možda bazira neku svoju, da kažem, taktiku i tu strategiju baš na tome
što se drugi otvaraju, s tim što se ne, mi nećemo otvoriti, zato se potrebna je hladna glava, da ne krenemo glavom bez obzira, jer mi sem neke organizacije napada imamo tako, također organizaciju u odbrani, samo mi je bitno da igrači to sprovedu. Zato sam i pominjao onaj sistem malo pre i sigurno će Trajković i svojim kvalitetom doneti nešto, ali kažem, samo kada bude funkcionisao, onda me ne plaši ni taktika Milinkovića, niti bilo šta. Ja znam koliko ovi igrači moji mogu i ja sam vrlo često i kad pobedimo, da ne govorim kad igramo nerešeno, ljut na njih, jer ne volim kad vidim da se neko zadovoljava nekim sitnim stvarima i mada to njima nije jasno, verovatno vrlo često da sam ljut, ali ja sam ljut zato što ako nešto mogu, a mogu mnogo, onda treba i da urade do kraja. I tu onda nema alibija, nema opravdanja, nema ničega i oni to dobro znaju i Trajković takođe. I znam da su oni ljuti na mene često zato što sam ja ljut na njih, ali kažem, kad budem doterao do onoga do čega ja hoću, onda će vjerovatno biti jasnije i mnogo će se lakše i prodavati, i igrati i sve. Tako da, Milinković, kažem, izuzetno ga cenim, ali kad bude počela utakmica, sve na igračima Vojvodine. Gospodo, ja želi još neko pitati? Dobro, onda bi završila konferenciju. Hvala vam lijepo.